Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija za investicije u ovoj godini izdvojit će 57 miliona dinara iz sopstvenih sredstava. Mi svake godine otprilike 3 km vodovodne mreže zamenimo. Do sada smo u zadnjih 10 godina negde preko 30 km vodovodne mreže zamenili, a to je nešto više nego od četvrtine ukupne vodovodne mreže u gradu. Znači, na taj način smo uspjeli da sprečimo brojne kvarove, da smanjimo gubitke u mreži i naravno da naši potrošači nemaju prekide u vodosnabdevanju. Za tu namenu smo u ovoj godini odvojili 21 milion. Zamena vodovodne mreže u gradu predviđena je za ulice Berilovački put, Ruzmarina, Sremska, Vidovdanska, 27. mart, Vase Pelagića i drugih ulica u gradu u dogovoru sa javnim preduzećem za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta, kaže Nikolić, i dodaje da je zamena vodovodne mreže predviđena i u pojedinim selima. Predviđeno je 10 miliona dinara za rekonstrukciju vodovodne mreže u selima. Radit će se u Poljski Oržani krak prema Trnjani i paralelno sa uvođenjem kanalizacije radit ćemo i u selu izvori vodovodnu mrežu. Kada je u pitanju opet kanalizacije, nekih 12 miliona dinara smo odvojili za izgradnju kanalizacije u selu Izvor. Hoćemo da uradimo i alternativno snabdevanje vodom kada su u pitanju sela na kružnom putu. Za zamenu vodovodne mreže u selima biće izdvojeno 3 miliona dinara. Nikolić napominje da će tokom ove godine biti završen i značajan projekat crpne stanice u Berilovcu. Mi smo u ovoj godini znatan deo posla oko crpne stanice Berilovac i rekonstrukcije uradili u vrednosti od nekih 1.200.000 evra. Ostalo je još 400.000 evra i da se negde do kraja marta čitav ovaj projekat završi. Pored pomenutih investicija planiraju se istražni radovi na Sarlahu u cilju pronalaženja novih količina vode kako bi vodosnabdevanje u gradu bilo i dalje nesmetano. U planu je izrada projektne dokumentacije za crpnu stanicu u Kozaračkoj ulici da bi se smanjili problemi koji nastaju prilikom obimnih padavina.